Snimate. Halo, Finska, stani lutke ba, ja mislio vi stranci ba. Neka vas ba, hajde ba, lijepe, skodne, raja smo, ma, neće nunara ništa ba. E. A ti za šta snimaš? Pa ne, za TikTok. Laži. Ozbiljno. Nemoj, molim. Eto, pogledaj na Nuni kanalu da ne snimam ništa. Ukucaj Nuni kanal tamo, vidit ćeš da nije live. Na TikToku live. Ma joki nije live. Čekaj. Vidi. Šta je ovo? A to je drugi kanal, ba nije na tom live. 47.000 ljudi. Nemoj, šta nije? Dobro, slušaj me, mogu vam reći. Ovo je moj rekord, večeras idem na 50.000 ljudi da me gleda. Svaka ti čast. Hvala vam, lutke. Ljubi, prestižem baku praseta u gledanosti, tako da. Ljubi vas, brat. Dobre, otkud jeste to u autu, Džer? Da. Top, šta je to? Ko je to auto? Drugarica. Mercedes. Ma lutka, zna ona džeće, ba, jara, nemoj. Pa koliko je kod vas u Finskoj sad? Sati. Kod nas je sad 3. Po danu. Pa šta radite same u 3 na večer? Pa sedimo, blejim. Ispred kuće sam, mislim ispred kuće. Aha. Smo. Nismo a jes živi teda do druge, jel? Da, 5 minuta. Kakav je život u Finskoj, reci bratu majke? Pa za posao je dobar, ali ovako... Sam, ali radiš kod crnac, ha? Pa to. Pa ja, a gdje ste ovdje, ste u Srbiji, jel? Il? Da. Aha, pa gdje ste u Srbiji? Ja sam iz Novog Sada. Ljubi, kako je to lijep grad Novi Sad. A tek Novosađanke, uvijek je bilo da su Novosađanke najljepše, najjače žene. Uvijek je to bilo, majke. Nisam nikad nijedno upoznao, prije 2 godine sam 3 upoznao, bio sam s njima. Šta rekao? Nikad nisu nijedno upoznao, pre 3 godine sam upoznao, 3 bio sam s njima. Znaš što ti ovo govori, ba e, cura me gleda pa da se pofali malo, fali mi svađa, znaš, nisam se odavno posvađao. Pa će me ono... A odakle si ti? Ja sam ti dušo iz Zenci. Lepo. Koliko godina imaš? Ja, stara dripna sam, sad ću 40 napun tu skoro. Mlađe. Ja, a mlađe izgledam, jel de? Mlađe, rekla bi možda 28. Hvala ti dušo, ma džaba je to, takve mi geni, brate, dobre geni, nema šta. Pa to ti je baš super, kad budeš imao 60, izgledat ćeš kao 30. Tako je, upravo, upravo, ali držim se, znaš te, u životu me samo poremetio malo stres. Boga mi, puno razmišljam, sve srcu prima, majke mi moje. E pa, stres je najgori prijatelj, neprijatelj za čoveka. Istina, ali kako da to riješi? Najbolje da se napijem, a ne pijem alkohol. A boga mi kažu ljudi to, tako kažu, pukneš se, bura, ne razmišljaš ni o tome. Lijepo ti, sve jedno ti, ali vi živite od danas do sutra, ne živite, ali tako? Ne. Ja ne mogu da sva... Sad gradim sebi firmu jednu novu koja će biti 15 godina unaprijed, ću sebe odmogućiti bogatstvo. Biću bogat čovjek, da ljudi moji. Samo trebaš da misliš, ne znam kako to, da skloniš taj stres nekako... A sad šal, na stran, kunim se majkom, ja sam konstantno pod stresom, samo razmišljam. O čemu razmišljam? Vidi ovo, evo vidi, vidi Bora. Vidi, mat. Ovo je... O čemu razmišljam? Šta o životu! Sve konta, ništa me ne muči, ali opet ja sebi stavim da me muči, razumiješ? Pa nemoj to se brati. Pa ne mogu, razmišljam o svemu, kako ću ovo, kako ću ono, što nije, a sve... Ja uvek razmišljam ako mi se desi nešto, ne znam da sam u teškoj situaciji ili imam nešto, neke probleme, ne znam. Ja uvek razmišljam, ima i gore stvari, mogu to, mogu samo i sebi nekako... Ma psiha ba, dušo. Psiha moraš da je čuvaš. Ne mogu, nisam dobar. Izvinjati. Ma smiji se ljuba, ja voli da se smiješ, ali isto ja kao iskreno nisam dobar. Psija, i kad nemam, ja nemam problema, nikad, imam samo s mrtvom državom problema i porezom, razumiješ, samo mi je to problem, kontaž. A koja država nema s porezom problem? Jebo, majko, a te mi reci kakva je situacija u Finskoj, znate što se tog tiče, bubam sad da vi na PayPal primate transakcije ili na Western Union, znate li što oko tog u Finskoj? Pa i ne baš iskreno, tako, znam i ne znam, tako nešto. Znam samo da porez je ovde katastrofa. Jel de? Da.
Ja trebam ići u zatvor za godinu dana jer neću da platim, ali sad bez zajebancije. On još prodam, platio im, brate, 25-30.000 eura, još mi traže od staraca, mi traže još, što sam im slao i izdržavao, traže im još para. E nećete dobiti! Da se ne prodi! Još vremena ima, vidiš čim oparama priča, doniraju mi pare. Nikad imam, više će joj prijatelji, ovo će naša, u džepu ima. Neću im te ljubavi živim, samo te. Mi čovjek, 350 eura. Kaže, brate, ovo ti je za kartu i avion, pa vidi kakav je život u Finskoj. Hvala, brate moj, evo. Ako Bog da, imao sam ja jednu prijateljicu iz Finske, davno, 2016. 17. Trebali se mi pofatat. Meni bilo nešto. Bez zajebance, materi. E, to je baš čorotja bila. Ja uz nju, niz nju, drži, ne daj. Na kraju se samo na blic podubim, ona s drugim završi. Jebo, ja rekao. Ma meka letka, trudio se, bojda, na kraju dobijem cmok. Pa tako ću i mater svoj poljubit, jeboju, ja maj. Eto ti ljubav moja. A nema veze, dobra sto sjećanja. Sad je ona već, kad ja skontam, brate, pričao sad to svojim. Kad sam imao 17, bio sam s curcom od 12. Sad ja imam, znači, joj, pa sad ona ima jedno 25, 27, jel de? Čekaj, šta? Ti si bio sa curicom od 12 godina, ti si imao 17. Da. Sad zajebam. Zato da me izvineš, sisa joj kunem se majkom ko flaša bila. Da me izvineš. Tad valjda napredna curica bila, nisam znao, pjan bio ja. Popio litar vodke, tu noć završimo, a pored nje je bila jaranca koja imala 17, najbolja. I ta jaranca je meni izašla u susret, pošto se meni fatalo bilo, da mi je šta bi, znaš kad čovjek popije, sam daje šta, jel tako? I pofatam se i na kraju ode ta curca i dođe mi ova od 17, istom se pofatam. Za pofalce, jel da je dušo moja? A ja. Za pofalce. Ma 100%, ma ajde, takav sam, šta ću? Al vidi, malo ne to sam bio, znači nije kažnjivo ništa. E, ali realno, evo, koliko vi imate godina? Ajde, znam da se dame ne pije, ali ja bi tebi, evo sad, tvoje, evo sad, na primjer, pošto više lijevu ovu vidim s dugom kosom, evo vidi sad, izgled tvoj, vjeruj mi, 17-18, današnji vakat. A koliko je tebi? Pa nisam baš toliko mlada. Mislim, mlada jesam, ali nisam baš toliko mlada. Koliko? 22, jel? 20. Evo, jesam ti rekao, jebote, evo vidi. Evo. Šta je ovo, bun? Ona 21. Nešto mi puklo vamo, stani. Stojim nemrdan. Jel da je nemrdan i vama? Al vidio... Ja si pozitivan lijek. A fala, lutko moja, uvijek bio. Al šta je ovo bilo? Nemrda ništa. Kako misliš, ne drma ništa? A ne drma... Ne mrda, ne drma. A, da! Ne mrda meni, bra. Al vidi, mrdate mi vi. Znaš šta je? Internet mi nestane i vrati se. Al ovo ne kontam šta je, brate. Evo ga, evo ga. Ja ba gledam vamo, ma majke. Dobro je. I šta ti ovako radiš na ovome, kako se zove? Ništa, dušo moja. Ovako ti pričam, malo šalim se, nekad malo napadam raju, nekad ako iskreno skinem koju trebu. Prije sam bio bolji, ali eto. Onaj, pa hoću malo, šta znam, uđem ovako, vi ste mi, evo vidiš ko šlag na tortu, došle baš jarane. Malo da se ispričam o životu, baš govori njima, reko da mi je neku nać, malo da se ono ispričam. Da nije nešto perverzno, s kojom god dođeš, brate, sad ja u Srbiji treba puši češanj. I to guta ga naveliko, šta ti je rekao kretenu, ba. Srbija sva napaljena. Drugi frajer, jarane, trbušne izvadio, frljaca ga, dobro, to je ovdje standardno, jarane, moj. E, pa mi svaki, kod kogod, znači, jedno 20 ljudi samo radi to i onda to samo skipujemo. A dobro, to... Mislim, meni to je jako odvratno, ali... A dobro, do meni nijako iskreno, ali eto tu sam, šta znam, jebimo ma... Demir, pa koliko ste, koji vam je put na Omegle ovdje? Jedna... pet. A dobro, niste ono dugo već tu, mislim. Nismo, samo ovo upalimo ponekad kada je nešto dosadno, mislim, kada je dosadno tako nešto, pa se zajebavamo i tako. Znaš šta je problem, puno djece ima. Da. Puno djece. Ja njima govorim baš ono, ja kontent tražim da se baš zajebajem, drži, ne daj. A svako drugo, brate, s kojim curom god pričam, jarane 16.
17, 15, i ne mogu ja kontaž puno ono, da ulazim, niti hoću, ja stara dripina jebom ti mati, razumijem, šta ću ja surcom, mislim, šta ću ja surcom od dvaj pričat, men skoro 40, razumiješ, ja rana moj, ali dobro, mlađe izgledam, jer, e, dakle, bra, dobri, na kode me 22. Vjeruj, brat. Al dobro, ipak snimaš to sve i radiš taj posao, da moraš da se susretiš sa mlađim ljudima. A dobro, vidi, ja konta, pošto meni uzor stvarno bio što snimam tiče baka prase, razumiješ? Meni ti uzor bio baka prase radi YouTube streama, onog streamanja. I zato sam krenuo zbog tog da na YouTube ulazim, onaj, šta ba, i znam da on s maloljetnicom završio, tako da sam ja ono htio kontaš nešto u tom fazonu. Da se priča da s maloljetnicom završi. A čekaj, tebi, jesi ti to rekao da ti je baka prase uzor? Da. Dobro. A znači joj s ti stran, Željko Mitrović ili baka prase? Pa... Ako baš moram da biram, rekla bi za baku prase, ali ovako me ne zanima. A čekaj, kakav je tebi njegov kontent? Nemam komentar. Džubre, jel' de? Jedna je Viktora, druga Vanja, šta ovo? Godless! Hvala, Godless, Emire, hvala. Što je ovo, znaju vas vamo? Gde si ti to pročita, pošto ja to ne mogu da nađem. Pa poslom čovjek donaciju, 75 eura, kaže, jedna je Viktora, druga Vanja. Jedna je Viktor, eto što ne volim. Mi smo već 2-3 puta ulazile na ovo i desilo nam se par puta da smo ušli na YouTube. Ja ništa, ja podržavam sve, samo je lepo da taj čovjek koji pita Viktorija odbila da uđe u zadnju. A dobro, vi ste znali. Ha? Šta si odbila? Pa Viktorija, ko je trebao u zadrugu? Ko je trebao u zadrugu? Jesi materec Viktorija, de reci vratuga. Ona je naša nova starleta. Viktorija, ba jel to materi, koliko treba followera da guramo, ala? Ajde! Podržavam te, sestro! To, sestro, ba! Ja ne ozbiljno! Nisam majke, mi ne pratim, znači zadrugu, apsolutno ne gledam. Ne laži! Joj, traže Instagram sad ovi svi, ali nema, šta znam, mislim, cure znaju, eto, pitao sam i fino da budu. Pa daj ba Instagram, ba Viktorija, Vanja, šta čekate? Ja Viktora, daj Instagram. Ja ne znam šta čeka, vidi ovo, situacija je sljedeća. Svako kad ja fino s curama pričam, ja njima fino objasnim. Ovi moji, njima je dosadno, vama je dosadno. To malo se izdopisuješ i čao jedan drugog ko da se nikad niste čuli. Samo da ubiješ ono, emocije svoje, da ne možda nađeš nekog da full emocije, da se istrijeseš na njemu. Jebi mu svu familiju u čatu, razumiješ? Ono, primjer, ovi mojim je kompliment kad im kažeš jebim ti svu familiju, da izvinite, razumijem. Izvini, samo sam htjela da nastavim da sam stala, ovaj, podržavam sve što snimate i sve to, ali uvek kad dođete vamo, ja, pošto sam prošli put bila kod nekog Simija, ne znam ko je to, ne znam ga ti znaš, to je isto neki popularni. Kako se zove? Simi, tako nešto. Čekaj da vidim, Simi, stani. I on isto bio snimao i on isto imao oko, pa ja mislim, tako nešto, toliko, ne znam koliko imao gledalca, uglavnom, ništa nije rekao ni da snima, ni ništa i meni jako... Jel ovo? Bilo bi... Ne. E, ne znam, ja? I bilo bi, mislim, i tela sam njemu da kaže da je lepo, da kažeš, e, snimam za nešto, ako hoćeš da se... Ma nema ovi iz danas, džubrat, vjeruj mi, ba to je, da Bog dragi, znam sve, razumijem te, ba. Sve te razumije, ali eto opet, znalac tu, mislim, ja sam te fino pitao, svidla, vid kako kulturno možeš, e bolje joj se ovakvim pričat, brate, sat vremena, nego da vam kuravele neke tražim da gledate na apičke neke tam da mi izvinim, tako ništa. Je. Ma bolam, ba. A ja? Ti bio isto slagao, rekao si da ne praviš live, ali praviš live. A morao sam malo, pa sam trekao odmah da na kanal uđeš, znam da ćeš vidjet. Pa dobro, ima i toga. A eto, nemoj, ja nikad ne lažem, nikad, nisam ja ko Simi. I baka sve feka dramu sa Željkom. A kako ti imaš mišljenje za to? Za koje? Za to, za Simi, baka, prasa. A misliš, ovo, drama ovo, jel ova? Da. Vidi, ako ću iskreno, boli me kurac. Al, prije svega, baka je mog prijatelj, privatno i prijatelj smo, i drugo i kolege smo, razumiješ, i kad bi trebalo šta, uvijek ću ga podržavati u tom. Dobro. Šta god daje nešto jako, mogu izaći susret, izaći mu susret, eto.
dobro. Ja jedino smatram da on prvi počeo za tu dramu i to je to, ali ovako je upravo za sve, koliko sam pratila. Dobro, ima dosta ga naroda i podržava, razumiješ? Jer je narodu puna kapa i ovih zadruga i pički materni, razumiješ? To mislim, je najgluplja stvar. Govore da on nešto radi, a u stvari su oni 15 put gori. To je bar moje mišljenje. Što Viktoriju pitao je kad ću Helsinki znao zašto. Ovdje ima neki ljudi koji nas znaju, a mi ne znamo ko su ti, ali nema veze. A dobro je to, normalno. Znate li Viktoriju, Vanju? Aj, ako ne znate, upoznat ćete ih. A ja? A ne, ovako ja kažem, on traži Instagram, fakat on ostave, ovako kad s normalnim curama. I šta zna, bude im dosadno malo. Vanja! Vanja! Da, Lutka moja, možda nađeš kakvog suđenog. Viktorija, ste slobodne vas dvije? Nismo. Viktorija je slobodna. Koliko si uvez, Vanja? Ja skoro nego. Kaže Ražnatović, brat, to su Srpinje, bre, ali ja ipak volim Bosan. A mi ipak više volimo Srpinje. Ne, govorim što se žena tiče, volimo i mi sve, ali nije to, nije na taj način da se voli kontaž. Nego ono, naš, ja na primjer volim kad mi bre Beograđan kad dođe, kad mi malo krene nešto da priča bre, ono, znaš, da ga malo zadalo. Ja. A imaš ti ženu, devojku, devojku? Imam, lutka moja, znam kako je njoj sad kad ja s vama pričam, jebo. Pa, gde ti je žena? Čuva sestru. Kao što znam ja Viktoriju, no naravno, išla je sa mnom u srednjih. Odvino! Čuj ovo šta piše. Kaže da ste momak finac. Lete pare, lete pare, lete pare. Je bi ona malo Hrvata. Ne znam zašto ovi, mislim ima ovdje neki fini koji jako pričaju. A nije to, nije to, bala to tako, ba malo oni voli. Malo je pogan humor kod njih, znaš Vanja. Ali jako ružno nekad piše. Ma joj, slobodno reci jebim ti familiju, vidit ćeš to ime kompliment. A ne volim tako nikome da kažem. A zezam se ja, ba. A jel ti momak, da, ali, jel ti momak, i jel ti momak finac? Ne komentarišem svoj. Lutka moja pametna, a? Ljubi je, brat maj. A koliko ste u Finskoj tamo? E, rođena smo ovdje. Top, top jebute. A vamo dolazite, ono, jel malo više puta, jel češće? Mislim, svako leto dolazimo. A to je najbolji raja život, tamo živiš, radiš, pičiš, dođeš, godiš, istrošiš se ovdje, dobro ti, ja nam je to. Pa to. Da. A ja? Čekaj, da, Viktora, sjećaš se kad sam ti čuvao vratu u WC-u? Dobro, sad išao. Šta se dešava? Mišaj, sad znam i naša imena. Može li Vanja da se pokaže, mnogo je lijepa? Može li, ba evo, čitaj vam komentare ljudima. Evo, prozivajte da zbog papira uvezi. Ta će cura rođena tamo jebuma. Aj, ja sam Bosnija, a ja, brate, ba. Ja sam a prije... A živiš u Bosni? Da, u Bosni sam ja. Šalim se, ba ja sam iz Visokog grad, piramida, Kšulađe, Novak Đoković vaš bio, gdje ono sve osnovo tu, razumiješ? To, znači, zna se, budalo jedna, ba. Ja sam prije tražio ovako žene zbog papira sebi. I vjerujem da sam našao, oženio bi se. Bio bi muška kurva! Muška sponzorša? Da! Ne znam, muškarac, braćo, vjerujte mi, znate koliko je dobar, makar godinu dana budite muške kurve, to je najbolje. Vjerujte mi. Ja njima ovako savjete dajem, Vanja. Al morbidne savjete, razumiješ, i on mene poslušaju. E, moja Viktorija, šta je, lutko, nešto smi? Šta je, ba? Da, ja sam. Pa... A vidi, ba, Viktorije, ma... Što, e, ali vidi, ja vidim što vi ne vidite. Viktorija ima prelijepe popunjene usne. I osmijeh je nešto. Da, ima jako lepe. Da. Jel radila šta? Ne, nisam prirodu. Bravo. A jeste kontale šta malo rad neku? Nikad. Majka. Bravo, prirodi. Bravo. Svaka ča. A u Beogradu je svaka druga, jel de? Svaka druga, mislim, meni su one sve ista. Istina sam to govorio. Sve su na fazu Maji, Marinković, Anđeli, Veštici. Da. Danas ulazim na odanđeli veštice, ba, only fans. Ima ono, subscribe for free. Nagledao sam se svega, moja Vanja. Bogam. Ja bi to sve lopatom tukla. Pa dobro, imaju one lopatu, stavljaju na sebe pudera. To ne podržava taj ovaj. A da ne govorim koliko se tek photoshopira.
Pa ja bi se rađe photoshopirala nego pravila OnlyFans. Ej, onaj face up, da ti ne pričam. Face up? Jel ga i ti koristiš? Kad ne, kupio sam ga jednom bio. Šta ti je boda, vid me ovde, pogledaj vamo, još ljepši na Instagramu. Šta ti je bolan, ba koju ću sliku pokazati? Kaže Luka, ko još gleda facu na OnlyFans? Pa dobro si rekao. Ko još gleda, a istina, brate moj. Dobro, ona Anđela vještica, ne znam ko bi s njom smio, ubla bi me nogama, ja rane. A koja je tebi ovako neka poznata, neka naša, otko znam? Dobro. Balkana, lepa žena. Lepa žena poznata, naša s Balkana. Čekaj da skonta, moram dobro pokonta, pošto me cura gleda. Ako kažem Breskvica, jebat ćem sve. Ko ti je? Rekla je poznata javna. Bravo, evo znaju, Sandra Afrika. Dobra. Za svoje godine se drži i ona vanja. Dobra je, dobra. Još je mala ko i ja, 1,70 m. Ej, budalo jedna ona. A ja? Pitu tamo od jednog ona. Joj, Stanija. A gdje mi reci, jel da je u Sandri Afrike priroda sve? Jeste, je tako, ko znam, jeste. I Milica Pavlović je priroda, ja mislim sve, ali sad nešto... Milica Pavlović mi je jako, jako, jako lepo. Ej, znaš koga kad sam uživo vidio ovdje, ono, Milcu Todorović, brate, Barbika. I meni isto Aleksandar Prijavić. Da, i ona isto strojka. Dobro, o, dobro, to je malo plastika. Kod Aleksandre je plastika malo više. Boga. Ali, dobro je Milica Todorov, čisto ono, nos, rana, sve. Da, da, da. Ali je, brate, Barbika uživo. Aha, Anka, paldom da ti ne pričam. Što mogu? Neko nam je neko piše Dara Buba, Teodora Čehverović, Anja Bla. E, što misliš o Anji Bla? Kaže, ja bi joj sido, prosti, pošle, sočuvanje. Šta misliš o Anji Bla, Vanja? Ona je jako lepa. I prirodna. I prirodna i jako, jako, ima jako, jako, dobru jako guščetinu. Nemoj tako. Aj, zvinj, eto, Vanja takav sam. Ima jako dobro tijelo. Ja i tako se izrasti, ima lijepo tijelo, da. Majke. Malo kaže, ja... Kaže, Vanja, sećaš li se kad smo Jorgovane brali? Sećam se, juče smo Jorgovane brali. Sve što da let smo na braću djevojke, materi moji. Marija Šerifov čisto je top. E, ja mislim da ona s Đelom Ramovce žvaljila. Ne, bez ajbancije. Izađem neki klip, dere se na nekog, pukla što ocem onaj, u džip nešto, dere se na... U BMW. Jest, jebote BMW. Šta kaže za tu pjesmu, materi? Al meni sam u glavi to jebote BMW. A svi znaju bukvalno taj jedan deo, jebote BMW. Al ona šta je, ona Zera, ona je pravo za tinejdžere i ona stvarno fine pjesme za tinejdžere radi, top, bogam. Da. Lijepe pjesme radi, pravo, majke moje. A ko je tebi ovako sad od muški neka javna ličnost? Da ti je baš? Simi. Bojaž. Dobro, jes, Bojaž je lijepo na stvari. Da. Jako je fokusiran na svoju karijeru i na sebe i na, ka, ne znam da objasnim, jako je ono miran dečko, ne, al, dobro. Al i baka prase liči na njega i on je čelav. Pa, al karakter baki te ne privlači, jel de? Ponašanje njegovo. Pa, dobro. Ali Viktorija, to je muškost, razumiješ, on lupi šakom od sto i ušuti se. Anja sve koriguje. Ljubite, brat Unara, nogometni savez, brat moj. Hvala, brate. Šta sam vam htio reći, ali vi vjerujete u muško-ženska prijateljstva? Pa, da i ne. Isti sam ti. Ražnatoviću, ljubite, brat, kaže Ražnatović, kaže Ceca radila guscu. Vanja, Viktora, kakav vam je ti muškarci fizički izgled? Aha. Ja ne gledam fizički izgled. Znači imamo prolaz. Gledam godine. Ujebi, svi još to gleda. Al dobro je spogodila, meni je 28. Šalim se. Ja se ne šalim.
Fakat mislila da 40 imam, jel čujete ovo, Raja? To... E pa aj sad odluči se! Pa 28 tačno imam! Pokaži lično! A ne mogu, vidit će mi oni sve broj lični. pa i mene gledaj, mogu i... Vanja, Viki, tražite da vam peva prelep peva. Aj pevaj nam! Ko pjeva, ti? Ne, nego... Ti, neko kaže da ti pevaš prelep. A imaš tamo pjesme moje, gledaj, nemoj Vanja sada pjeva majke. Aj, molim te, pevaj. Nemoj tebe ti, ba. Baš mi je uvala. Nemoj tebe ti. Baš mi je uvala, ba. Znači, šta sam te tio, to muška ženska prijateljstva. Ja da. Sam ti opet da se nadogradim. Davno, 2012, 13, 14, ili 15, ili 16, ne znam ni ja. Imao svoje dvije rance. E ovako isto dođete mi vas dvije, Vanja. I odijemo da. Tamo vamo, sjedimo svu noć kafić, šta ćemo, prazna joj kuća, kaže ona meni, hajte meni. I odijemo nas, ni dvije, ja sam njima u kuću, razumiješ? Brate, spavo između njih dvije, one u tangama, Vanja, ne šalim se, stani, izvini. Brate, ni dotakli se, nisam svu noć u luster ležao i gledao i zamišljao kako je. Nisam imao da izviniš. No, da šta uradim? Ali eto, imao sam stvarno, bez zajebanci, imao sam prijateljica, jesam majke mi moji, dotakli se nismo. Pa a toliko to puta nam se desilo da sami pa... ostanemo i sve. Kaže, Vanja, koju si školu završila, jesi za kuća za kuhinje, ne razumem, kao jesam za kuhinju. Jesi za kuhinju, znate li kuhat? Ja znam. E, daj mi recite kad planirate, čekaj, Vanja, koliko je tebi godina? Pa rekla sam ti. Dobro, već. A prijateljci, jo, ja zaboravio već ime, je li Viktorija ono? Viktore, da. Ja, Viktore. A dobro. A dobro, vama je rano za ženbe, za udeje, odeje. Jeste, jeste. Eto, ispuhali. Kad je vama najbolje idealno godine za udace, žensko? 24. Kad se ti tako osjećaš? Istina, brat. Evo, vidiš, slušaj me, ljuba moja bona. Kad se bude mošća da se trebam, kad se bude mošća da se trebam ženiti, onda ćemo se uzeti. A ja? Viktore, jel varaš u ljubav na prvi pogled ili ponovo da prođem? Čuj ovog Seme, 2016. još nisi znao svoje seksualno opredjeljenje. Kaka si ti, konj, jebem ti glavu, ono. A čekaj, ide tu ujutro na posao? Ne idemo. A dobro. A ranite li iđe? Ja lajvam svu noć do 7 ujutro. A koliko dugo radiš ovaj, jel? Pa... sad će mi, jo, septembar, evo sad će mi za jedno 10 dana, 4 godine. Opa. I kako si odlučio na tu stranu? Pa vidi, onaj, to je bilo prije, ne, ja sam ti inače konobar bio. Dobro. I šta znam, bio imam ovog prijatelja, isto Nedim se zove, on isto u tom YouTube-u i krenuo s njim nešto za jebancije, drži, ne daj, i prođe jedan klip Raja, simpatičan, postanem i ono, vidim da hoće Raja, hajde, hajde, hajde. A stalno sam bio u tim priredbama, pa pjevaj, pa drži, pa ne daj. I eto koji je 2018. ti to krenem, izbacim klip, krenem, je lagano, evo ono je radio, radio, moj. Haj pogromno, bio krenuo me, jebi ga. Ali vidi, uvijek je želja bila da budem streamer, ali gamer, da igram igrice, razumiješ. Ali eto, vamo se to, moram žene ganjat, poznat po ženama. Vanja! Da? Bil ti kad mogla biti, na primjer, moja djevojka koji ovaj posao radi? Bil bi imala razumijevanja? Kao bi mogla biti sa nekim ko to radi? Da. Pa... Ovako da bari žene javno, da sve, da to... Ne. Što? Ne, to nije lepo. Pa dobro! To mi samo govori da me ne poštuje ako mora. Mislim, zašto sa mnom u vezi ako moraš da bareš druge devojke i tako? Pa zato što je već stvorio taj kontent, što je Raja već navikla na to, da sa ženama priča. Pa onda ako je on to već pravio pre mene što smo mi ušli u vezu, i ako ja sa njim uđem u vezu, mora da se desi neki kompromis ili da prestane. Ali ti si već prihvatila to, prihvatila sam tako kakav ja sam. Što si onda ulazila u vezu sa mnom ako znaš šta radim? Al, ako ćeš... Pa, čekaj, dobro je rekao. Pa dobro si rekao, da. Pa onda neću, ako znam već da si takav inače i da sam se upoznala... Ne bi nikad. Pa ne bi, iskreno. Pošteno.
pošteno. Ražnatović kaže, znam se rano za ženbu, prije je bilo 17-18, vojska dođe iz vojske, odmah se ženiš, pa dete, pa ode život tri pička. Dobro, danas su brakovi, da Bog dragi sačuva, ljudi lete. Ja, danas i nisu brakovi. Baš, tri mjeseca ima moćaj samo da izvineš, da se izjebu i čao, u tom dijete dođe i propo, znači život ode, ja ranemo. Kaže, Vanja, nemoj Vanja majke ti, Vanja laže da je prirodno radila i nokite, pa dobro, 99%. Ej, jebi ga, sad šta reće čovjek, ja. 99% ljudi je devojaka radila nokite. Da vidim koliki su, Vanja. A to je Vanja. Vanja. Vanja, udaje se za mene, nisam ja. Vanja, da vidim koliki su. Dobro, mjera. Jesi ikad radila ono ovako obliku? Ne. Bravo, dušo, bježi, ja ne znam šta će im onoliko jebujem ti, mati. Ona voli. Pa što, Viktorija? Ali svi imaju, svaki ima dobro. A dobro, ali kako? Imala sam malo veće dovijera. Dobro, nije baš toliko. I kako možeš ti funkcionisati s tolikim noktima? To nisu noktima. Pa, normalno. Je li istina da je Finska najdakle? Ja sam! Da. Šta je Finska? Vanja, na seriji kad bi, da je najdepresivnija zemlja. Ozbiljno. Pa još se. A nekako je hladna, jel da je konstantno? Pa hladna, ljudi su jako depresivni. Nemamo sunca nikad. Da. A daj mi reci kakva je situacija s koronom tamo sad? Kao da je nema. Jel? Da. Aj, to je dobro. Jer sam mislio sad, možda bi nas mogli poslije septembra zatvoriti sve. Kod vas opet, jel? Ma ne, općenito, ja mislim. Kaže Vanja na seri kad bi vidjela šta para uzme i ti bi mu žene. E pa meni... E jebi ga, e sad ga je slomio ovaj brat. Sad ga je... Sad ispadne, brate, da je moja djevojka sa mnom radi mene, radi para i popularnosti. Nije, brate, nije Boga. Ja što ovu imam... Meni u životu poenta nije da gledam tuđe para. Tako je. Još što volim ovu priču, vjerujte. Ništa, u Novom Sadu, čim dođete na ljeto, Vanja, imam ja prijatelja, zove se Alen Čirić tamo u Novom Sadu. Znaš, dobra. A znaš ti da ti je Simi iz Novog Sada? Čula sam, rekao je, mislim. Ili ima... neko mi je rekao da je. Ako Bog da, Viktorija, brate moj, obećaj mi da me vodiš na kafu s velikim noktima, zaslužio sam. Obećala, nasmijala se, to je to, samo neće raz moje djevojke da govori. A ja... Ništa, je. Moram ti nešto priznati. Priznaj. Nisam više planirala da radim dugačke nokte. E, tu mi ga je sjebala. Pa jebi ga. Izvin. Pa nema veze. Ne moraš, ne moraš. Možeš i nožni ako hoš. Ali paz, ako je zbog tebe... Dogovoram. Volim ih. Vanja, nemoj, Viktorija, daj nam Instagram duši. Hajde ljubite, bra, daj matri, vjeruj mi, u mene su sve, prije svega, dobri momci. Ma vidim. Vjeruj mi, ovo je sve, hajde pusti to, ali ovo, dobro, ovo, možda jedno, dvoje dijete napiše od 13 godina, pa ko se ne bi napalio, budalo, i ja bi da sam ni ovim godinama, razumiješ? Ali imaš stvarno, vidi, nije sad da nešto govorim, što ono, vidi, fudbaleri, manekeni, pjevači, biznismeni veliki, zgodni, lijepi, svjetla budućnost, sigurni, neće ništa prije braka, znači šta ti više treba? Ja sad si ga slaga muški. Kako, pa ne, ja znam kako on dišu. Mario, vrati malo stream, vidi šta sam dobio. E, dobio sam nož od 750 eura, vi mislim, ne znate, ali znate. Nož? E, vidi ovo sad, znaš šta je problem, Vanja, meni je nestalo ovog. Ali prati sad ovo, mogu pokazat nešto. Sam da pokazam. Nisam sigurno. Imam 30 godina. Moje su bogatstvo. Sad ja se biram šta ću da pušim, primjer ti dajem, Vanja. Jer ste ovo moji sponzori, evo ovo. Evo Raja, da znate, e-vapifi. Svi pušte e-vapifi. E, da vidimo, Vanja, šta ću mi reći da pušim. A nemoj me zajebat. Imam tobako. Dobra. Imam strawberry burst nešto, niđe veze. Dobra. Imam fresh menthol mojito, to sam sad pušio. Dobra. Onda ti imam green grape. Dobra. Idemo dalje. Nešto ti zapamtit. Peach ice.
Jel de? Ide, ali to je preslatko. To je preslatko, Vanja, zna promu. Mislim, ne li nada. Vidi ovo sad što piše, brate. Vanja, moj Instagram je Ražnato, piše ono. To je Ražnato, čubari. Imam water, water, melon, strawberry, bubblegum. Eto. Ovo je, ovo dobro zvuči. Onda, watermelon ice, sam. Watermelon ice. Evo, ja mislim da ću njega i probat. Mango ice, Vanja. Ne zna čovjek šta bi prije. Apple ice, Vanja. A? Opa! Pa mi se sve ovo sviđa, ja da. Da i cherry ice. Cherry, cherry, cherry. Ipak cherry, cherry jel? Cherry ili watermelon ice. Vidi, Robi. Opa. Znači... A ti znaš da je to jako štetno? Ovo nije štetno. Jesno. Ovo nije štetno što ja pušim, sve su ostali štetne, ovo... Šuti, Bona, govor da nije štetno, jebote. Da, a je, nije, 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 nije. Nije štetno, normalno. E, šta da probam? Lelo, moram... Watermelon ili, ili, ili ovaj cherry? Ja mislim da ću ja... Dobro, djevojci sam obećao cherry i apple. Nije, jest, jest, cherry. Znači, watermelon, ice, ajde. Des... To mi jako zvuči. Ajde da probamo, watermelon, ice. Da vidimo, braćo. Vidi ga, gledajte kako dobijete pakovanje, sve uredno, a? Doktori preporučuju, bravo. 13 maraka, bura, 6,5 eura. Vidite, dobijete to sve, onda imate ovo. I, uu, što, brate! Gde pomiriši, Viktorija? Prelepo je. Je svidla materi? Čekaj da vidim. Samo se... Uuu, ovo baš nešto mi ruha. O, žiška, laha mi. Aj, žiška, moram ovo ostaviti vamo. E, Boga mi, hvala vam. Kraljice ste, majke. Hvala. Ljubi vas, brat, baš ste raja. I volim tako kad je neko raja. Normala, a ne danas svaka druga nešto mangupiše se, nešto lafonečka. Uf, nemoj psovat. Pa sve su... Sve lafoneke trebe danas, burazeru moj. A gledaj, materi tvanje Viktorije, lijepe, zgodne, plus Viktorija Mercedesa vozi, šta ti više treba, budalo jedna ona. Gledaj, evo, pi, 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 pi. Kaže, ove fine neke neće moći spavati mjesec dana zbog ovog što imitira Rilata. Ko, šta bolam? Ko imitira? Ko je Rila? Ma ne imitiram nikog, pusti Bona, ja sam to. Čekaj, ne sam. Bono, oće jedan moj. Da. Vanja i Viktor je dva brata. A čekaj, znate li vi perfektno finski? Da. Yes, sir. E, haj me nauči. Ćao, ja se zovem Nuni. Moj Muni mi je Nuni. Majmune! Niš bilo, Miki. Moj! Moj! Mo... Ej, Jana. Moj name, Nuni. Molo, Jana. Okej, moj Jana. Jana! Moj Muninjo, Nuni. Moj Muninjo, Muninjo, Allah mi drag. Jo, jes... Moj? Moj! Mun? Mun! Mun. Jedno... M-un. Hajde ti ovo preved na engleski. Evo, to isto kada teb kažem. Čekaj, sad ću napisat, sam sekunda. Bila sam drugim na svim kocinija. Taj drugi dečko je bio moj porodični prijatelj, ali dobro. Mislim, ne znam u čemu se ja tebi pravdam. Kako se ono ide, ba? Kako ono ide na engleskom? Staviš nešto, my moon. My moon. Aj, znam. Ja, znaš šta ti hoću reći. Da. Ja, ba. Aj, reci na englesu. Ja sam, ja sam moj mjesec, jes. Ja aj. Sam my moon. Jes. Jes. Onaj, hajde na, my moon, no name, Nuni. Mun nimi on Nuni. Se to... Mun nimi, mun nimi. Jel moguće ovo mun nimi? Čujete li jeskaba? E, ako ti pošaljam poruku na Omegleu, jel možeš da pročitaš? Mogu, ali vide je svi kad pročita. Vanja, znaš li... Zna Markane. Šta ja pušim ovo jebote, ne pušim ništa. Markane, ne ružaj, okej. A to bi sad na finskom nešto pišeš, jel, Viktorija? Da, ali bukvalno, čita si kako... A, kako mi, piše, tako čita. Minun nimi on. Brate,
A dobro su oni rekli, samo ovdje da stavili minjon. Mali minjon, minjon, nimi i nuni. Taman ja rane moj. Aj, odmah ste, mislim, čekaj, vi ste rođeni tamo, tako? Da. I jeste dolazili vam odmah u Srbiju ili kako je bilo? Jeste ostali tamo duži period u Finskoj, jel? Ja sam odmah, posle, kad sam napunila 4 godine, sam išla opet za Srbiju i od tog... I znala si finski već, jel? Da. Mene, mislim, ja sam učila u školi finski, a kući sam učila srpski, mislim... A dobro, ali ne, vidi, super pričate za razliku od ovih što su u dijaspori, imaš ti većinu njih, nabadaju, razumiješ naš jezik. Ono, ne mogu nikako, i nešto, nešto ono izmišljeno. Uvek mora prvo materni jezik da se nauči. Dobro, slušajte ovo. Dobro, slušajte. Imam ja dosta raje baš u dijaspori, boga. Dosta raje. A mene i većinom onaj raje iz dijaspori prati. Većinom stariji. E, da vas ne zadržavam, ljubi vas, brat. Hvala vam puno, uživajte mi. Eto, najbolje ti želim. Također, budite mi dobro, čuvajte mi se, sa srećom. Također, čao. Ćao.